To je samo upozorenje. Prvi dan škole je na aktivnosti koje slede, jer mi tražimo da se nastave pregovori o platnim razredima, pravedni platni razredi, i to je samo početak. Nadam se dijaloga sa, imamo najave iz ministarstva da treba da počnu razgovori i trebalo bi se to konačno rešiti. To se odugovlači naime nekoliko godina. I to što su potpisali navodno naši partneri iz ministarstva nije sprovedeno kasnije u delo, i imamo slučaj da svake godine na početku školske godine imamo neki protest. Recite mi, koliko je vaših članova ovde na teritoriji Pirotskog okruga? S obzirom da ste vi, kako, zaduženi za sindikat na okružnom nivou, je li tako? Tako je. Za sada imamo u Pirotu tri škole i u Dimitrovgradu dve. Treba da se otvori unija sindikata u Babušnici i u Palanci Beloj. I imamo najavu u još nekim školama u Pirotu, tako da smo sve masovniji i masovniji. Što se tiče samog štrajka, trebalo je da, po mom mišljenju, da se priključe i ostali sindikati. Zašto do dogovora nije došlo? Verovatno, baš prvi dan škole, još nemamo kontakt između ostalih članova sindikata, tako da moje mišljenje da treba da kad se stupa u štrajk, da stupimo svi zajedno. Rekli smo da je to jedna u nizu aktivnosti koje planirate. Šta još planirate u skorije vreme ili čekate da krenu pregovori pa onda? Pa čekamo da krenu pregovori. Nadam se da imamo najavu iz ministarstva i od samog ministra, pa ćemo dalje da vidimo šta sledi. Dogovor oko platnih razreda je već nekoliko godina. Svi sindikati su učestvovali u tome. Nadam se najboljem. Ajde, ovo neka bude samo prvi dan i jedan dan upozorenja.